ja sam vlasnik ovog auta i samim tim i bolje znam o njemu sve. Nalazimo se u BMW trojici, odnosno... Ne, bitno je ti kažeš ti vlasnik ovog auta. A zato što razumeš da objasni zašto ja pričam, a ne ti. A nisu ljudi znali da si ti vlasnik ovog auta. Pa ne znam. Ćao drugari, dobrodošli na još jedan Kimi San vlog. Danas se nalazimo u BMW-u, a više o BMW-u će nam reći moj drugar koji trenutno vozi. Dobar dan, kao što je Kimi rekao, ja ću nastaviti da vam pričam o ovom autu. Nalazimo se trenutno u BMW-u serije 3 2014. godište, automatik sa ZF menjačom 8-stepenim, koji ima opciju šaltanja na volanu, odnosno F1 šaltanje ili Tiptronic, zavisi kako ko zove. Auto je 2000 kubika, znači auto ima kubikažu 2000, ima 184 konja fabričkih. O čipu nisam još trenutno razmišljao, zato što sam radio neke servise i to, ali ću vjerojatno da ga čipujem i tu će dobiti negdje oko 220-230 konja. Što se tiče opreme, auto je u sport paketu, znači ima ove lajsnice sport, ivica ključe sport, to ćete se vidjeti naknadno u klipu. Od nadogradnje ja sam ugradio ovaj volan, znači volan nije fabrički, volan je M pravi, koji sam naknadno stavio. U sport paketu ide drugačiji volan, pokušat ćemo u klipu, nađemo neku sliku, stavimo, koji meni se lično nije svidao, ovo je lepši, dosta. Auto ima automatska svetla, malo multimediju nažalost i nema digitalnu klimu, ali to je isto u planu da se odradi, kao što je Kimi odradio na svom džipu, tako multimediju planiram da stavim kod mene. Ima šiber, ima kožna sedišta, na foru M kadica nisu M kadice, zato što M kadice su drugačije, ima veći nagib i to ćemo u nekom drugom videu detaljnije. Ima samo, eto kažem, kadice na naduvavanje kožne, to je to. U ostalom auto je bele boje, kao što se možete vidjeti sad. Malo je zatamljen, malo. Malo. Aj bre, nema sunca u autu, ti sunce. To je to. Da, ja sam ga uzeo svojim stikerima, znači nisam ja stavljao ove stikere, znam da će biti loših komentara na ovo. Auto ide kao da ima 100 konja, zato što ja nemam nalepnicu pozadi M. Znači ne piše 320DM, nego ne piše ništa i zato auto ima 100 konja, nema 184. I znači nije BMW. I nije BMW, ali šta da radimo? Ali zato ima nalepnicu unutra, ali to nisam ja stavljao, to je prošli vlasnik stavljao. Inače auto je kupljeno od prvog vlasnika u Srbiji, servisiran u ovlašćenim servisima. Jeste malo više prešao, ali mi se više svidao od ostalih zato što opet kupljen je ovdje. Čovjek je stavljao ovu nalepnicu koja se mi lično ne sviđa, planiram da je skinem. Stavljao je ovamo, lično mi se sviđa, zato što planiram da stavljam body kit od M Performance i lepo će da legne ova nalepnica posle toga svega. I stavio je ovdje to, pa onako, i ne i da, ali ovo mi se baš ne sviđa zato što nije lepo stavio i ne stoji tu na pravom M-u i kao prvo 6000 obrta, a nije 8, tako da ne može da bude M. Ali dobro, nema veze, šta je tu je. Tako da vidjet ćete posle kako izgleda s polja i detaljno pranje ćemo isto snimiti, kao što je Kimi oprao svog. What we do here is go back.
Jednu stvar bitnu sam zaboravio da kažem, a to je zašto je bitno u kojem paketu auto. I radi estetike, a i radi svega ostalog. Znači, auto u sport paketu, osim tih lajsnica i svega toga, ima i ovo posebno ovo dugmence. Mislim, svaki paket ima ovo dugmence. Ali sport paket ima sljedeću opciju. Ne znam da se vidi na tabli dobro. Znači, ima sport i sport plus. Samo sport paket ima i M paket ima ovu opciju. Ostali paketi imaju samo sport, komfort i eko. Razlika u sportu i sport plusu jeste što u sport plusu on sam izgasi ESP, ne izgasi DTC. Ko se razume malo, shvatit će o čemu pričam, znači to je jedina razlika, eto. Mislim, u ovim dugmićima ostalim, da, nema prednje parking senzora, ovdje treba da bude dugmence za prednje parking senzore, što on nema. Ali to ćemo isto možda da ugradimo, vidjet ćemo. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj video klip, a vi šerujte video, komentarišite dole, subscribeujte se na kanal, pa se vidimo u narednim klipovima.